Neumoljive su brojke. Nedeljama broj novozaraženih koronom u Srbiji ne pada ispod 4.500. Raste i broj pacijenata na respiratorima. Kliničko-bolnički centri Bežanijska Kosa i Zvezdara ponovo su u COVID sistemu. U Batajnici više nema, kažu, ni slobodnog mesta. Lekari na izmaku snage i mole putem medija građane da se disciplinuju. I sad, ova eksplozija korone, da li može da ugrozi na bilo koji način vakcinaciju? Da li je taj britanski soj o kojima pričamo danima u medijima zarazniji od prethodnog, opasniji? Kakav je? Šta nam se to sada dešava? I do kada ovaj naš zdravstveni sistem može da izdrži ovakav intenzitet novozaraženih? U goste smo pozvali profesor doktorku Tanju Jovanović. Ona je virusolog i profesor na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Ona je gošća Uranka. Profesorka, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I hvala vam što ste ovde. I mi nekako na nedeljnom ili dvonedeljnom nivou analiziramo situaciju u našoj državi. Kako biste vi sada opisali trenutno stanje u Srbiji kada reč o virusu COVID-19? Opisala bih kao zabrinjavajuće stanje. Vi znate da smo krajem decembra meseca prvi put otkrili prisustvo britanskog soja među pacijentima obolelih od COVID-19. Radilo se o jednoj gospođi koja je došla iz Velike Britanije i koja nije imala tako tešku kliničku sliku. Naprotiv, ona se čak na sopstveni zahtev i testirala. Međutim, prenela je virusnu infekciju svojim rođacima koji su oboleli od COVID-19. Njihova bolest je zahtevala hospitalizaciju, ali nije bila tako strašna, izlečili su se za 20 dana bolničkog lečenja. Posle toga smo kontinuirano pratili i analizirali prisustvo britanske varijante virusa među izolatima naših bolesnika i negde već krajem februara meseca je bilo preko 30% izolata koje su predstavljali britanski soj, odnosno britansku varijantu. Međutim, evo moram da kažem da za poslednjih 15 dana britanska varijanta ne da dominira, nego ona je stigla već na nekih 70-80% svih izolata pacijenata koji su oboleli. Znači da se radi o jednom potpuno dominantnom virusu, sada o nekoj dominantnoj varijanti. Mi na sreću još nismo otkrili druge varijante kao što je Južnoafrička i Brazilska, a sad ću i objasniti zašto kažem na sreću. Što se tiče britanske varijante, ona poseduje neke mutacije koje se nalaze upravo u onom regionu virusnog genoma koji kodira proteine koji su odgovorni za interakciju, odnosno sa reakcijom sa domaćinom. I ta promena u stvari može da utiče i uticala je u svakom slučaju na bolju prijemčljivost virusa za ćelije, za lakši ulazak virusa u ćelije. Virus se brže razmnožava i brže oslobađa iz inficiranih ćelija. Znači, tako da ih u respiratornim sekretima ima mnogo više i mogućnost transmisije virusa je veća. I to je upravo ovo što nam se trenutno dešava, što ste pomenuli ove velike brojke novoinficiranih osoba u poslednje vreme. Međutim, naši lekari kliničari ipak naglašavaju da je došlo i do promene kliničke slike, jer vrlo veliki broj hospitalizovanih pacijenata zahteva kiseoničku potporu, pa čak imamo i vrlo veliki broj bolesnika koji se nalaze na respiratoru. Pa kako onda to objašnjavate? I ova ispitivanja koja su urađena ne samo kod nas, nego i u Velikoj Britaniji i u drugim zemljama gde je ovaj britanski soj dominantan, pokazuju da ipak izgleda dolazi do promene kliničke slike. U odnosu na broj dana hospitalizacije to je nešto slično, ali u odnosu na težinu kliničke slike izgleda je došlo i do promene intenziteta simptoma koje se javljaju kod pacijenata. Znači, takođe, zaraznije i daje i težu kliničku sliku. Dakle, to je definitivno nešto što možemo da zaključimo. Pa ako pratimo radove koje su objavljuju u naučnim časopisima kao što je British Journal of Medicine, koji je objavio jednu vrlo veliku studiju koja je urađena u Velikoj Britaniji i koja pokazuje težu kliničku sliku među pacijentima. Ali veća smrtnost? Smrtnost nije veća, ali je klinička slika teža. I ono još što je interesantno za ovu britansku varijantu virusa, da se nekako pomerila granica obolevanja, tako da imamo i mlađe pacijente koji nam sada češće obolevaju
razboljevaju nego što je to bilo ranije. Sa lakšom kliničkom slikom. Sa lakšom kliničkom slikom, ali isto tako ne možemo ništa da kažemo u apsolutnom smislu, zato što imamo i mlađe pacijente koji imaju težu kliničku sliku. Imamo pacijenta koji ima 33 godine i koji se nalazi na respiratoru. Znači, niko ne može da predvidi kakav će biti klinički tok bolesti kada se razbolite. Naravno, statistika je neumoljiva i kaže da mlađi imaju blaže kliničke slike. Međutim, dešava se, posebno kod pacijenata koji imaju odgovarajuće komorbiditete, da te kliničke slike mogu da budu teške i da mogu da odnesu život pacijenta. Recite mi, sačekali ste u stvari da objasnite zašto ste rekli na sreću da još uvek nemamo druga dva soja. Koji su odakle? Jedan je? Jedan je južnoafrički soj, drugi je brazilski soj koji polako počinju da se šire zemljom planetom. Rekla sam srećom zbog toga što u ovim sojevima ima još više tih mutacija koje se nalaze u kritičnom delu molekula virusa i na taj način se postavlja pitanje koliko će biti efikasni dijagnostički testovi, koliko će biti efikasna terapija i koliko će biti efikasna vakcinacija koja se sada masovno sprovodi u većini zemalja. Koliko ta dva soja ima u Evropi, jel se zna? U kojim zemljama? Sporadično se dokazuje, dokazana je u Grčkoj, dokazana je čak i u Sloveniji kod jedne pacijentkinje koja je došla iz Zanzibara. Znači, prati se i sekvencira se virusni genom skoro u svim zemljama Evrope, kao i što se kod nas to prati. Znači, mi za sada nemamo ove malo opasnije viruse, odnosno varijante virusa koje bi možda mogli da nam ugroze i proces vakcinacije. E pa to sam htjela da vas pitam. Šta je dokazano? Dakle, mi u medijima čitamo da sve vakcine apsolutno deluju i na novi soj britanski. Jeste. Šta je sa ova druga dva soja? Jel vakcine deluju i na ta dva soja? Vakcine deluju i na ta dva soja, ali je smanjena efikasnost. Naprimjer, ako vakcina ima 90 ili 95% efikasnosti, za južnoafrički i za brazilski soj je smanjena efikasnost, naprimjer, na 85% ili tako. Znači, one studije koje su već definitivno završene, rekla sam, to je za britansku varijantu virusa, za koje je pokazano da su sve ove vakcine koje su registrovane kod nas efikasne, a za južnoafrički soj je već pokazano da dolazi do pada efikasnosti, ali da ta efikasnost ipak nije u potpunosti, u apsolutnom smislu reči, nego je smanjen broj osoba koje su zaštićeni od infekcije. Razumem, a za koje vakcine konkretno? Pričamo sada za sve vakcine, kada je reč o tom južnoafričkom i brazilskom, ili je rađeno istraživanje samo za određene vakcine? Rađeno istraživanje za određene vakcine, rađeno je istraživanje za Pfizerovu vakcinu i rađeno je istraživanje za kinesku vakcinu. Tako da u tom smislu hoću da kažem da vakcina nema apsolutnu vrednost u smislu da svi koji prime vakcinu ne mogu da se inficiraju i ne mogu da se razbole. Zato ako je efikasnost vakcine je uvek ispod 100%, znači postoji određeni procenat populacije koje može da se zarazi, ali ono što je značajno za proces vakcinacije, pa i kad je efikasnost vakcine manja, da vakcinisane osobe ne mogu da razviju tešku formu bolesti koje zahteva hospitalizaciju. Dobro, to smo naučili. Ali znate šta mi nije jasno? Nije mi jasno da oni koji su, recimo, preležali koronu pre 6 meseci, imaju antitela. Da li ih ta antitela štite od novih sojeva virusa? Trebalo bi da ih štite. Trebalo bi da ih štite. Trebalo bi da ih štite kao i vakcina koja je napravljena na taj početni originalni virus. Znači, prirodni imunitet i vakcinalni imunitet su veoma slični. Vakcinalni je možda za nijansu jači nego posle infekcije prirodnim putem. Posebno kod onih pacijenata koji su imali blažu kliničku sliku. Dobro. Kada je dr. Kon govorio za naš program, rekao je da su zdravstveni radnici iscrpljeni, da je medicinski deo kriznog štaba za dvonedeljno zaključavanje. I onda se mi svi pitamo u medijima, pa da li je i dr. Kon i ceo deo medicinskog štaba u pravu, s obzirom na to da mi imamo povećane brojke i u zemljama koje su zaključene. Francuska i Nemačka su pod ključem mesecima, broj zaraženih raste. Pa s obzirom da je to potpuno nekako vaša oblast, želela bi da mi objasnite i da stavimo tačku više na tu priču. Zašto su Francuska i Nemačka pod ključem, raste broj zaraženih?
Pa mi imamo najblaže restriktivne mere u Evropi. Mislim da o tome treba da razmišljamo i da je vrlo važno da ovog puta istrajemo na tome da se restriktivne mere koje su najblaže u Evropi i dalje produže ne na dve nedelje. Ja mislim da dr. Kohn misli i da duže od dve nedelje je potrebno da bi se napravila jedna kontrola nad širenjem epidemije. Dobro, ali već juče se sve otvorilo. To što su zatvoreni tržni centri i restorani, to nije ništa, kako da vam kažem. Ako sve ostalo radi uz naravno pojačan nadzor nad merama, mogli su da se otvore i tržni centri i restorani. Mislim, hoću da vam kažem, ne treba da to smatramo ni da su neke mere zadržane od prošle nedelje. Se slažete? Da, slažem se sa vama. Mislim da moraju da budu restriktivnije ukoliko želimo da nešto uradimo. Ali opet da ponovim, mislim da mi imamo moćno oružje u rukama, imamo mogućnost, imamo privilegiju koje druge zemlje sveta nemaju, da završimo proces masovne imunizacije i da na taj način povećamo kolektivni imunitet. Dok ne postignemo kolektivni imunitet, mi moramo da se pridržavamo epidemioloških mera. Ja stvarno ne znam razlog zbog čega ljudi ne poštuju epidemiološke mere. Jeste da dugo traje, jeste da su ljudi izgubili strpljenje i sve ostalo. Ali pitanje koje ja postavljam je sledeće. Da li hoćete da se i dalje mučimo mesecima i godinama sa ovom epidemijom ili želite da u nekom kraćem vremenskom periodu napravimo restriktivnije mere koje će biti efikasne i koje će nam pomoći da se vratimo jednom normalnom životu? Mi smo u programu ugostili razne lekare raznih struka, odnosno specijalnosti, i čini mi se da je jedan naš kolega izgovorio sledeću stvar, da ako bi se napravio totalni lockdown na 6 nedelja, znači da nam se kaže za nedelju dana se pravi potpuno zaključavanje, apsolutno ništa ne radi, svi uzmite hranu za narednih 6 nedelja, nema izlaska iz kuće, da bi pandemija stala. Na globalnom nivou, apsolutno stala, da virus ne bi imao gde da se prenosi i da ne bi opstao. To je potpuno nemoguće da se uradi i nije sporno, ali imamo slučaj Izraela koji je napravio totalni lockdown na 5 nedelja, vakcinisao svoje stanovništvo i vratio se normalnom životu. Verujte, kad sam videla te fotografije, bila sam potpuno ljubomorna na njih što su uspeli da sprovede tu masovnu vakcinaciju i što nekako vidite osmehe na licima ljudi, vidite da su počeli da se druže, da izlaze. To je ono što mislim da treba da bude san svakom od nas, da ono što sam rekla u vašem prošli put kada sam gostovala, pitali ste me da li ćemo ove godine moći da idemo na godišnje odmore, i ja sam sa velikim optimizmom, sa velikim optimizmom sam rekla, ja mislim da će ova epidemija stati, ali to je bilo vreme kada je počela masovna imunizacija i kada smo imali vrlo veliki broj prijavljenih ljudi, mislili smo da će odziv i dalje biti tako veliki. A više ja nije. Ja stvarno ne mogu da razumem zbog čega antivakseri uzimaju sada primat u odnosu na informacije koje plasiraju javnosti. Ovo je stvarno izbor života i neživota ili života u ograničenim okolnostima. Zato što smo u nam dostupne sve informacije, čak i od ljudi koji su laici, i nekako nam je uvek lakše da poverujemo u nešto što nam zvuči neverovatno i pompezno, nego da poverujemo u nauku. Edukacija je vrlo važna. Ovde hoću da pohvalim studente medicinskog fakulteta koji su već organizovali nekoliko tribina. Na tribinama su učestvovali najeminentniji profesori iz oblasti epidemiologije, imunologije i virusologije. Tribine su bile organizovane ne samo za studente medicinskog fakulteta, nego za ceo univerzitet u Beogradu, a u poslednjoj tribini prisustvovali su i srednjoškolci iz Beograda. Tako da mislim da je to jedan od načina kako približiti određenim populacionim grupama znanje šta su to vakcine, šta nam vakcine donose i zašto mi svi pričamo ovde da su vakcine bezbedne i efikasne. E, dobro, ali vakcina AstraZeneca, da li je tu došlo do lošeg PR-a, odnosno negativnog PR-a, ili je tu reč o nauci kada je
došlo do priče o trombozi. Ja mislim da nije loš bilo problema oko PR-a, nego mislim da je to samo još jedna potvrda koliko se prati bezbednost vakcina, jer u velikoj populaciji, ako imate pojedinačne slučajeve da se dese neke određeni problemi, kao što ste rekli, zgrušavanje krvi i pojava krvnih ugrušaka, to bi se verovatno desilo i da te osobe nisu primile vakcinu. Međutim, shvatili smo da su hteli i sa naučne i sa stručne strane da dokažu da je to tako pre nego što bi se nastavila vakcina sa AstraZenecom, i oni su to pokazali. Da, kada bi vas neko od prijatelja pitao koju vakcinu da primim, jel biste i njemu rekli svaka vakcina je dobra ili ste bi mu postavili nekoliko podpitanja? Svaka vakcina je dobra, možda bi postavila neko podpitanje vezano za to da li prvo oko godina starosti, zatim oko nekih komorbiditeta koje mi svi imamo, posebno u srednjem i starijem dobu životnom, ali opet moram da ponovim, sve vakcine su stvarno vrlo kvalitetne, ostavljaju vrlo efikasan imunski odgovor. Da iskoristim priliku što sam ovde kod vas u studiju, da s obzirom na to da se masovno vrši provera nalaza antitela posle vakcinacije, hoću da samo kažem vašim gledaocima da različite laboratorije koriste različite testove i da ne mogu da se upoređuju vrednosti, odnosno količine antitela koje se izražavaju u potpuno različitim jedinicama u različitim laboratorijama, tako da imam prijatelje koji me zovu telefonom da im protumačim rezultat jer nisu zadovoljni količinom antitela koje imaju. Drugo, serološki testovi koji se koriste u svrhu određivanja efikasnosti vakcine su drugačiji od onih seroloških testova koje se koriste kao dopunski testovi za dokazivanje infekcije COVID-19. Znači, mi u zavisnosti od toga koju smo vakcinu primili, zavisi i šta tražimo. Ono što je efikasnost vakcine u odnosu na antitela, koje predstavljaju samo jednu komponentu imunskog odgovora, to je prisustvo tih antitela koje mogu da neutrališu infektivnost virusa. Znači, mi moramo da tražimo neutrališuća antitela. Ona su IgG klase, ali su specifična za S-protein. Eto, vidite, profesorka, da smo sve naučili. Da, naučili ste mnogo. I sad, da, imate ljude koji su sve to uradili i imaju ispod referentne vrednosti nivo tih antitela. I zabrinuti su, pogotovo oni ljudi koji su primili Sinopharm, zato što Sinopharm je vakcina koja treba više vremena i to smo takođe naučili. Ali, da li ti ljudi treba da budu zabrinuti? Da li ti ljudi treba da slušaju šta će struka reći u narednom periodu? Da li ti ljudi treba da idu po treću dozu vakcine? Vi znate da su počele već rasprave o tome da li treba treća doza, a moja preporuka je da se sačeka još neko vreme, da se proveri da li su se antitela pojavila, pa negde oko mesec dana posle primanja druge doze. Ali ako se nisu pojavila antitela, to opet ne znači da nisu razvili imunitet, nego treba proveriti ovu drugu komponentu imunskog odgovora, a to je da li su možda indukovali specifičan odgovor limfocita, koji su isto važni u zaštiti od infekcije. I za kraj još jedno pitanje. Kažu da pošto najveći broj antitela imaju oni koji su primili Pfizerovu vakcinu, pojavile su se sada priče da je toliko jak odgovor imunog sistema da ni to ne valja, da može da dovede do autoimunih bolesti. To je sad tema, verujte mi, na društvenim mrežama. Da ne valja ni što je Pfizer do te mere efikasan jer može da napravi neki kontraefekat. Ja moram da vas demantujem odmah i te komentare koje se javljaju na društvenim mrežama. Pfizerova vakcina, kao što znate, nam stimuliše odgovor na S-antigen i antitela koja se generišu na taj antigen su u stvari neutrališuća antitela. Međutim, u toku infekcije ili bilo koje druge situacije, pored antitela na taj S-antigen mogu da se sintetišu i druga takozvana neneutrališuća antitela. Ta neneutrališuća antitela u stvari mogu da pokrenu i neke patološke procese. Ali u odnosu na vakcine koje mi imamo i vakcinalni imunitet koji se razvija, nema uopšte nikakvog straha niti nekog naučnog opravdanja da se razmišlja o autoimunskim bolestima. Mnogo vam hvala, profesorka, na gostovanju.
Hvala i vama. I sigurna sam da ćemo moći na leto malo da odahnemo, ali da se ne nadamo previše, dok nam se leto ne približi. Da, hvala i vama. Hvala vam na gostovanju.